Hvala još jednom, dobar dan i dobrodošli na stadion Radničkog. U prvom kolu sastaju se imenjaci. Gost Zrenjaninaca je Radnički iz Sremske Mitrovice. 4 Grbić, 5 Jovanov, Nežević, 22 Kovačević. Evo je! Idemo! Evo je! Dobra! Kako je pisno ovaj dan. Ide! Ide! Ide sada! Ajde, brže malo, guraj! Idi malo! Pogodi! Može! Nikola Krstinić. Dobar, bravo. Bravo, Peća. Nije.